Znali ko će ko sam ja, Damir Nikšić. Bilo moram da se predstavljam, Damir Nikšić. Kod nas se donose zakoni, ma čovječe, mimo zakona. Znači, mimo zakona se zakoni donose. Nema javne rasprave, nema ničega. Kad ćeš raspravljati? Bez prisustva akademske zajednice, ikoga iz akademske zajednice. Bez prisustva ikoga iz civilnog društva, iz ovih građanskog sektora. Nema čovječe to bila iza zatvorenih vrata, ba sve. Sjedne je valjda njih trojica, četvorica dogovori to po refene. Evo recimo ove izborne jedinice. Znaš ti, majke, ko je nacito te izborne jedinice? Znao se, ba, ko je? Ko je nacito izborne jedinice? Ima li čovjek imenom prijezim, ima li tijelo koje je to uradilo? Koja komisija je to uradila? Da nacita izborne jedinice? Nema. Ne zna se. Ne zna se. A zakon? Ma ne zna se ni komu je Aminovo, ni kumovo. Valjda oni te zakone na prečac donose na brzinu, na frku se sazovu. Tam sam, kaže, pod tušem bio, ko sam tam man nasafunio bio, brzo je kaj sapro i došao ovdje, gdje zatvori ta vrata. Susta će mi se okrenuti i zato ti se iza zatvorenih vrata sve to i dešava. Boje se propuha. Ka javna ras, kaka javna rasprava, majke. Znaš šta, nekad i mislim, stvarno mislim, ma možda je to i dobro tako što se donosi zakon. Šta ćeš, dođe ti MMF nametniti zakon, dođe ti Evropska unija, na tako i trebava. Šta ćeš ti, ba, šta će ovi ljudi odlučivati, ba, ove ljude da pitaš, ba, čovječe, šta bi, oni bi sebi izglasali zakon, svakom je po 500 maraka mjesečno naku. Oni bi svi sebe uveli u prava i niko im ništa radio. Evo djecu da pitaš, bilo oni u školu išli, da glasaju djeca. Da li će da idu u školu, da ne idu, nijedno djete ne bi glasalo da ide u školu. Takav je narod. Ta narod, ba narod ti da pitaš šta narod hoće, ništa, da landara, da landoha. Kaj je pitat narod za mišljenje? Ma šta ćeš pitat narod za mišljenje? Sam sada ja krenim i pitam narod za mišljenje. Dobar dan, dobar dan. Jeste li vi čuli najnoviju vijest da su 2 plus 2, 4? E, kaže, odavno se to zna. Odavno zna. Pa šta mislite o tome? Šta mislite o tome? Šta mislite o čemu? Pa to što su 2 plus 2, 4, šta mislite o tome? I daš mu na mikrofon. I on konta. 2 plus 2, 4, jel? Malo. Ma malo, kako god okriniš, malo. Znali ko će ko sam ja, Damir Nikšić. Bilo moram da se predstavljam, Damir Nikšić.